Šutirao je i gol! Šutirao je Augenthaler. Stojanović je prvi put večeras pogrešio. Ima opravdanje, bio je pokriven zidom i 1:1. Augenthaler, ali ori se iz desetine hiljada grla. Snažan udarac Augenthalera. Stojanović je imao loptu u rukama, ali događaju se takve situacije. Pogledajte još jedan put. Prošla je lopta i kroz ruke i kroz noge Stojanovića, ali ne treba ga kriviti. Odlično je branio večeras, bio je potpuno siguran. Verujemo da ga ovaj trenutak neće dekoncentrisati.